Trajalo je ovo dosta dugo, izgubili smo solidnu količinu vremena. Nažalost, mi u Srbiji smo poznati po tome da gubimo vreme. Sada je na nama zaista obaveza da nadoknadimo to što smo ove godini propustili, da mnoge projekte koji su započeti u Beogradu nastavimo realizaciju, krenemo sa novim. Sa ovim što smo obećali u kampanji, to zaista i uradimo. Ja sam siguran da ću zajedno sa mojim zamenikom, gospodinom Krkobabićem i članovima gradskog veća uspeti da sve ono što smo obećavali zaista realizujemo. Iskoristio bih samo ovu priliku da se zahvalim svim građanima Beograda na tem davnom još 11. maju kada su nam i dali svoje poverenje i da obećam da ću to poverenje zaista da se maksimalno potrudim da opravdam u sve ono što će nas čekati. Imamo mnogo posla, želimo mnogo razvojnih projekata da napravimo, ali želimo isto vreme da brinemo o našim najsiromašnijim sugrađanima koji su najugroženiji i zato ja i verujem, ma kako se neko sa tim ne slagao, da ovakva jedna koalicija u kojoj imamo stranke potpune levice, imamo stranku centra, a imamo manjinsku podršku liberalnih stranaka, mogu da omoguće da ispoštujemo ideju socijalne pravde, a u isto vreme nametnemo još brži razvoj Beograda.